Ko je pravi pobednik 5. oktobra? Ko može da kaže ja sam taj? Da li je četvrt veka velika dovoljna vremenska distanca da se dan smatra jednim od najvažnijih datuma novije srpske istorije? Da li je odlazak Slobodana Miloševića bila neminovnost? Kako je izvršena složena operacija njegovog pada? I konačno, šta je 5. oktobar doneo Srbima? Dobar dan, ja sam Aleksandar Apostolovski, a vi ste između redova. Umorni od izgubljenih ratova, hiperinflacije, mobilizacija, siromaštva, agresije NATO-a sa predsjednikom koji je dobio na kućnu adresu kako Tomahawk, tako i hašku optužnicu, Srbi su bili i suviše umorni da bi još 4 godine živjeli u oskudaciji, izolovani od sveta i vođeni od bračnog para gde je Sloba kontrolisao sve Srbe, osim sopstvene žene. I još pre 24. septembra, a 5. oktobra, odluka se znala. Srbi su bili ti koji su izabrali Koštunicu, ali kao i uvek, čak i kad menjaju vladare, potreban im je strani investitor. I još jedan apsurd. Milošević je izgubio izbore u verovatno najbolje vođenoj kampanji koju mu je vodio graditelj Milutin Mrkonjić Mrka, ponašajući se kao reinkarnacija Tita i Keopsa. Obnavljao je srušene mostove, puteve i škole, ali je sve bilo prekasno. Uloge u bezbednostnom aparatu su podeljene, jer posle ogromnog vođstva Koštunice u prvom krugu predsjedničkih izbora, vojnim i policijskim generalima je bilo jasno, uz naravno tajne pregovore sa Đinđićem i njegovim čovekom za tajne operacije Čedomirom Jovanovićem, da je Slobi istekao rok trajanja, kao majonezu u pokvarenom frižideru. Svi su to znali, osim Miloševića i njegove supruge, koji su ostavljeni sami, tražeći da se održi drugi krug. Ali koji god broj da je Milošević okrenuo, postao je nedostupan. Osvanuo je 5. oktobar. Sa nama su Čedomir Jovanović, lider LDP-a, i Milomir Marić, novinar. Dobar dan, gospodo, kako ste? Dobar dan. Dobar dan. Ispričat ću nešto što Čeda ne znam. On je lider 5. oktobra, narodni heroj. Otkud izbori 24. septembra? Pojavio se u Beogradu jedan interesantan čovjek. Ime mu je Roberto, znam i prezime. On je bio lični prorok, crni mag panamskog diktatora Norijeke. Imao je dve destinacije, Rim, Beograd. Upoznao jednu našu Srpkinju, oženio se s njom. I postao je siva eminencija jet set Beograda. Tako da je došao i do Mire Marković, koja je volala od sa i babe do raznih belih, crnih magova i verovala u te stvari. Pitala Roberta kada raspišu izbore. Kaže, pobednička klima je neki važan datum, najvažniji datum vaše lične istorije. 8. sednica. 8. sednica izabrala je 24. septembar. I kaže, ali morate žrtvovati nekog čoveka koji ima veze s tim. Izbor je Ivan Stambolić. Čedomire, da li verujete u ove teorije o vraćanju Milomira Marića? Nisu to prvo dobar dan, još jedan puta vam i vašim gledalcima. Nisu to teorije ni Marićev egzibicionizam. Nažalost. Ja sam slušao priču čoveka koji je bio jedan od ključnih ljudi tokom rata 1999. godine. Oficir vojske, general. On mi je rekao da se u životu nikad više nije uplašio nego što to bio slučaj tokom susreta sa Mirom Marković u bunkeru generalštaba gde se sastajao kompletan državni vrh i dogovarao strategiju odbrane Jugoslavije od bombardovanja koje je bilo prvo planirano za jesen 1998. Da.
ona se pojavila u sred sastanka u kom su prisustvovali pored vojnog vrha, političkog vrha i policijski vrh države. Ušla je, pozvala Miloševića u stranu, nešto mu diskretno rekla i onda pogledala ovako ka stolu i kaže, gledala me u oči. I kaže, tad sam se jedini put u životu naježio. Posle kad su padali tomahavci, kad je ratovao po Kosovu, nije trepnuo. Kaže, mislio sam da je to moj judgment day, sudnji dan. A onda je došla, bacila neko kamenje po stolu i rekla da je to dao guru i da je to kamenje koje će napraviti štit oko Srbije i da nema ništa od bombardovanja. Sad, nije to samo njihova ili njena osobina i drugi ljudi često traže, u nemoći traže rešenje na toj strani. Što se tiče Stambolića, ja znam ono što je utvrdilo i sudsko veće i napisalo u obrazloženju presude. Jeste postojao taj ritualni element te tragedije. To je 13. godina kada se zatvaraju neki ciklusi u toj astrologiji ili magiji ili mantri. To je bilo 13 godina od 8. sednice i presudno je na njegovu sudbinu uticao strah Miloševićeve supruge za sve ono što bi im se moglo desiti posle izbora, ukoliko izbore ne dobiju, a Stambolić onda bude u prilici da se revanšira za ličnu tragediju koju je preživeo. I to je doslovce po mišljenju policije koja je sprovela istragu, to je presudilo Stambolića. Da li je neko pomogao u svemu tome, to ne znam, ali nažalost mi smo u takvoj zemlji živeli. Da, pa kada vas slušam... Ne, ovaj čovjek je živ. On živi negde na Kubi sad. Na Kubi? Da. Pa i bivši direktor politike Hadži Dragan Antić tamo ima biznis. Pa dobro, zašto? Divna zemlja. Ko drži do sebe, tamo je zim. Drži, da. Ja bi struju uvek vratio u Srbiju. Zašto? Pa zato što da podsjetim, to je bio direktor i glavni urednik politike do 5. oktobra. Jeste. Dobro, ali evo, ja sam već, znači 5. oktobar, postao sam disident poslije 10 dana. Kad sam video da žale mi se ljudi, neće da im objave čitulje u politici. I ja sam tad bio na BK televiziji i kažem, kad je bio urednik politike Hadži Dragan Antić, bilo milina umreti u Srbiji. Mogo si da daješ kakve hoćeš čitulje. Međutim, ovi došli oslobodioci i oni su počeli da cenzurišu čitulje. Ali ozbiljno sada da se vrati... Zaista, ko struje je mogao, čak i dok je struja bio, kad je Batić poslao, umro moj otac i tata, javi mami, pobedili smo. To je izašla u policiji. Ali samo ovo hoću da pitam Čedomira, dakle, Đinđić, vi, lideri DOS-a, saznajete da Sloba vrši političko samoubistvo iz nehata jer raspisuje predsjednički izbore godinu dana ranije. Mi nismo to... Jer ste to tako shvatili? Ne. To nije tako... Da se s astrologije sada vratimo na politiku. Ne, to nije tako izgledalo. Znači, Milošević raspisuje izbore. Da bi ojačao opoziciju. On je dužan da raspiše lokalne izbore. I savezne... I izbore za veće građane i veće republika Skupštine Savezne Republike Jugoslavije. Opet da podsjetimo mlađe gledalce Savezne Republike. Znači, Milošević nije mogao da izbegne izbore. Lokal i savezni parlament. On je već imao iz 1996. godine... To vam govori zbog toga što ja ne treba podcenjivati ljude i ja ne volim da se pravim pametniji nego što jesam i da sada, ne znam, od nas pravimo ono što mi nismo nikad bili. Milošević je morao da raspiše jedne i druge izbore. Ali nije morao treće. Ali ako je on nosilac liste, on je računao da će biti jači na izboru. On nije. Predsjednik se bira u Skupštini uz saglasnost
Srbije i Crne Gore. 1997. godine Milošević je dobio tu saglasnost od Đukanovića, iako je već bio otišao daleko taj sukob između Beograda i Podgorice. U Beograd je došla Milica Pejanović Đurišić i razgovarala i DPS je prihvatio promenu Ustava i izbor Miloševića u Saveznom parlamentu. To nije blokirao. Ali Milošević je znao da to što se desilo 1997. godine ne može očekivati ponovo u nekoj 2001. kada ga čekaju novi izbori. Da kažemo Novo Gonzalesa i lex specialis. Izbor za predsjednika u saglasnosti, on ne može da bude izabran u parlamentu bez saglasnosti Crne Gore. I kraj priče. Znači, ne može. Zato meni je ustav da budu direktni. Znači, on mora da promeni, on mora da ide na drugi izbor, a to je izbor neposredni gde ga biraju građani. I onda spaja jedne i druge izbore, ove koji su nužni za Saveznu skupštinu i lokalne, sa neposrednim izborima za predsjednika. U tom trenutku srpska opozicija je razorena. Period posle bombardovanja je bio period nesnalaženja opozicije. Sličan kao i period koji istina duže traje u današnjoj opoziciji. Znači, to je ponavljanje nekih načina protesta protiv Miloševića tamo iz ranih 90-ih ili to je sad u nekoj novoj 96. godini, od toga nema ništa. Nas Milošević razbija u jesen 99. godine, tada sam ja završio sa šetačima vatre. Sam sam nastavio da se svake večeri... Sjećam se, šetali ste ulicama sam sa 5-6 ljudi. Jeste, da. Ja nisam hteo zato što smo se razišli. I niko vam nije davao gram šanse. Mariću, sjećate se? Ne, pročitaj sam. Ja sam bio protiv. Mi smo sedeli u kafani, Džeda dođe, čak i lideri stranaka su mu se smijali što je i dalje na ulici. Ali on je istrajavao sa tim ljudima koji su... Ja nisam bio za takav oblik borbe protiv Miloševića. Bilo je jasno da nas čekaju tokom jeseni 2000. godine savezni lokalni izbori. Ja sam bio za to da se mi reorganizujemo i da period od posle bombardovanja pa do tih izbora iskoristimo kako bi spremili našu listu i napravili dobar rezultat. Ja sam mislio, ne možete Miloševića pobediti na ulici, pa nije ga NATO srušio sa vlasti. Sad ćemo mi da ga srušimo sa pištaljkama. Čak ni NATO avioni nisu pedagoški uticali na Srbe. I ja sam bio usamljen. Onako, Zoran me slušao u tišini, ali uglavnom ovi svi drugi su bili, ba idemo da tresemo, nema veze. I to je onda tako tresemo, pa se desi ono na Brankovom mostu kad nas policija u nakazi pa mene optuže za rušenje ustavnog poretka, pa daju nalog za moje hapšenje, pa se ja krijem, pa me u GPK voze kroz grad, pa bežim za Crnu Goru, pa se vraćam posle mjesec dana. Bilo je tu svega. To koincidira i sa Ibarskom magistralom. Ja sam 1. oktobra ili posljednjih dana septembra je bio taj incident na Brankovom mostu kada su svesno krenuli na Zorana i na mene. Čuli smo iz kordona policije kada oni dovikaju druge meno i da ih hvatite ih. A onda je dan ili dva nakon toga pokušano ubistvo Vuka Draškovića na Ibarskoj magistrali. Znači, oni su doneli odluku da se obračunaju sa opozicijom i da očiste teren za izbore koji ih čekaju naredne godine. I tako su se ponašali sve vreme. Na ruku im je išla i naša nesposobnost i nemoć da izgradimo ozbiljnu alternativu. Jeste došlo tog susreta kod Vuka Draškovića početkom 2000. godine, kada je napravljeno nešto što je nakon toga postalo DOS, ali nikakav tu čvrst dogovor nije bio ni moguć. Prosto bili su toliko komplikovani međusobni odnosi, bilo je puno uticaja sa strane, to se ni na kakav način nije ispoljilo. Imamo onaj pokušaj u maju mesecu odlaska za Požarevac, posle onog incidenta sa otporašima, Markom Miloševićem, motornim testerama i tako dalje, kad su nas zaustavili na Bubanj potoku i sprebijali i oterali kući. Mi smo nakon toga zakazali skup na platovu, onda na Trgu Republike, na kom se pojavilo 3000 ljudi. I tad je i Zoran prihvatio to moje mišljenje, ovo je kraj, ovako ne vredi. Ovako ćemo samo satrati ljude. Niko u tom načinu borbe protiv Miloševića ne vidi šansu. I u sred svega toga je vreme godišnjih odmora. Ja se sjećam da je Zoran bio sa decom i Ružicom van grada. Kad iznenada za sve nas puca vest, raspisuju se savezni izbori
lokalni izbori za 24. septembar i Milošević neposredni izbori za predsjednika Jugoslavije. I onda je prva velika borba bila da li to da bojkotujemo ili ne. Pošto prevagnulo je to neko naše mišljenje i uverenje da nema smisla bojkotovati još jedan puta. 1997. smo bojkotovali, time ništa nismo dobili, da nema smisla to raditi ponovo i ušli smo u potpuno neravnopravnu kampanju sa njim. Nije bilo moguće napraviti dogovor sa SPO. Vuk je prosto, on nije mogao da prihvati neko razumno partnerstvo. Otišao je sam, a mi smo napravili listu. U toj koaliciji najjača je bila Demokratska stranka koja je imala 0,9%. Da, sjećam se, ali da pričam na kolegu Marića, tada još jedan igrač, osim Slobe, avansno izvršava političko samoubistvo, a to je Vuk Drašković. On je tražio previše kolača. Ali Vuk Drašković je optuživao vas da ste vi pokušali da ga ubijete i na Ibarskom magistrali i u Budvi i da su već Legija i crvene beretke i razne parapolicijske snage prešle na vašu stranu i da ste u dogovoru sa Englezima to uradili da bi Miloševića predstavili kao zlikovca, eto, ubijaju. A šta bi ti sad rekao Vuk da mu to kažeš? Pa ne, on to kaže, on to govori 20 godina. A dobro, ne baš tako. On je onako bio, on je sa Vučićem bio... I vas optuživao da ste ga vi htjeli da ubijete. On je sa Vučićem bio u koaliciji 13 godina, je li tako? Sa moje liste je otišao kod Vučića. Imao je taj poseban status. Ok, ja to poštujem. Poštovao bi i druge ljude. Prosto Vuk ima takvu političku istoriju. Dobro, on je istorijska ličnost imao. I u redu, imao je taj neki status u ovom društvu. Pisao je romane, bio vrlo kritičan ovako kad se pojavi u javnosti i većinu toga sam ja mislio i ja bi možda drugačije se izrazio, ali sam te stavove delio. Evo sad do posljednjeg, kad je to među njima puklo, ali bilo je njemu jasno kakve veze kod. Sad idu Zoran Đinđić i Žarko Korać da napadaju Vuka. To je potpuno besmisleno. I njemu je bilo jasno da do toga nema ništa. Dobro, on je mislio Surčinci, on je mislio Šilerova, on je mislio... Znam, ali sve to došlo posle 5. oktobra. Ništa od toga nije postojalo pre 5. oktobra. I njemu je to vrlo dobro poznato. On je znao. Oni su imali... Nije to bila tajna. Znalo se i za taj kamion, pa vi znate su oni napravili onaj tim SPO koji je... Pa danima je, mesecima je Studio B počinjao vesti sa onim spotovima o kamionu, o Kertesu, ko, šta, kako to. To se znalo. Ljudi su optuženi. Ovako, kolega Mariću, kada u igru ulazi William Montgomery? Dakle, američki ambasador koji... On je bio tad u Budimpešti, ali inostranstvo nije, naročito Amerika, Evropa, nisu verovali u šanse opozicije. Od početka su govorili da nemate nikakve šanse. Ja ne mogu zaboraviti scenu 24. septembra, štampao sam u Veroni profil i neki avion nije bio direktno iz Milana, nego je bilo Milano, Cirih, Cirih-Beograd. I sad između Milana i Ciriha podelili su nam International Herald Tribune kao danas održavaju izbori u Srbiji, gdje je američka administracija na opoziciju uložila $72 miliona. To Milošević da je naručio, da je platio, da bi kompromitovao opoziciju, ne verujem da bi to objavili. A oni su to objavili 24. septembra na dan izbora. Sreća što ne čitaju u Beogradu, inače bi to bila katastrofa za opoziciju. Ali šta ste vi tada pomislili? Pa ja sam mislio da oni igraju i dalje na Miloševića. Mi smo već nekoliko puta sumnjali da je Milošević njihov igrač. Američki. Američki, čak je i sam Milošević širio tu priču da Amerika stoji iza njega. Nekoliko puta je Holbrooke ovdje kad je dolazio ismejavao opoziciju, nije htio da se viđa s njima. Razni emisari koji su dolazili, vrlo su podcenjivački se ponašali prema opoziciji. A čekajte, izvinite Čedomire, ali zar i Montgomery nije bio kao mladi operativac američke ambasade u Beogradu blizak sa Miloševićem? Ko je bio William Montgomery.
On je ovdje došao, pričao da nema pojma srpski, ne znam kakav Beograd. Iako on pre toga slušao Todora Živkova, izveo tuđmanizaciju u Hrvatskog kao ambasador. Dakle, razveo Bugare od komunizma i Hrvate od Tuđmana. I sad je ovo bila nova akcija. Ja sam slučajno, pošto postoji jedan sajt u Kongresnoj biblioteci Foreign Affairs Oral History. Ja sam tu tražio, čuo sam da postoje ispovesti raznih ambasadora, Zimmermana, Eaglebergera, Silbermana, raznih Kenana. Ja onda otkrijem da je po američkom zakonu svaki službenik ambasade, od domara, čistača, bazena do ambasadora, kad završi mandat, dužan da da nadležnim organima State Departmenta ispovest. Koga je video, šta je video, o čemu se radi. I sad u moru, stotinama tih imena, ja vidim ime William Montgomery. Otvorim to i on priča kako je krajem 70. godina bio zvanična funkcija ekonomski savjetnik američke ambasade u Beogradu i kako je upoznao jednog mladog bankara Slobodana Miloševića, čija kancelarija se nalazi u Palati Albanije. Nismo pojma ni ko je Milošević, nigde je da ima kancelariju Beobanke tamo. I on se druži s njim, kaže to je čovjek za budućnost. A on se ovdje nama predstavljao da nema pojma ko je Milošević, nego zlikovac, ne znam šta. Tek skoro je u Hrvatskoj su deklasifikovani svi dosjeji državne bezbednosti i Igor Alborgeti, moj drug koji je bio glavni urednik Globusa, je objavio u jednoj knjizi dosje Williama Montgomery, gdje opisuje s kim se družio u Beogradu, kako je onaj Vuk Jovanović, koji je oko nas obigravao tamo 90. godina, koji je prodavao ninja kornjače tamo kad je u vreme srpske demokratije. On mu nabavljao generalske ćerke, pa oni odlaze u Dubrovnik, pa razne neke špijunske akcije. I to nije kraj. Kad je poslao Beograd, otišao u Dar es Salaam u Tanzaniju, on je tamo napravio jednu, pošto on bio zelena beretka iz Vijetnama, jednu paravojnu formaciju, gdje je bilo dosta Srba koji će postati glavni komandanti naših paravojnih formacija 90. godina. Neću da govorim njihova imena, pošto već me prete tužbom ti naši čuveni komandanti. Da li je samo, evo, samo ću da ovo pitam. Neću nijedno ime da kažem. Ne, neću da kažem, ali hajde, kad smo krenuli s astrologijom, da nastavim sa zagonetkama. Da li se taj čovek, jedan od komandanata paravojnih formacija, često pojavljuje na televiziji? Pojavljuju se svi. Sad, on dolazi ovdje. Bio je jedno vreme odsutan. Da. Bio će da zna ko je. Ali evo, meni tad mislim da sva trojica znamo ko je. Borka Vučić kaže... Mislim da ima čin kapetana. Da, meni Borka Vučić ono goni je s kalašnjikovima, Dinkić, tamo hoće da je hapsi. I ona mene zove. Pa kaže, ja sam veća prijateljica s Montgomeryjem nego oni. Kaže, su oni budale. Ja kažem, pita mene šta da radim. Ja kažem, Borka, nađi neko neka te odveze pred američku rezidenciju i zvoni na vrata. I kaže, ovdje Borka Vučić. I ona je rekla, primljena je kod Montgomeryja i niko više nije smeo da joj kaže. Čedo, da li je onda Sloba bio američki igrač i kada gubi podršku? Ne, ja mislim da je Montgomery ovdje došao sa željom da se u Srbiji toj post Miloševićoj ponaša kao da je u Tanzaniji. I da je sve što je ovdje radio dok je bio ambasador bilo potpuno njegova lična improvizacija i njegovi lični interesi koji nisu imali nikakve veze sa State Departmentom. On je, mislim, jedini diplomata koji je po završetku mandata ostao u zemlji koji je bio, nije se vratio u Ameriku. Drugo, te knjige i sve to što radi, to je takva blamaža i takva sramota. Lepo mu je odgovorio Milan Svetoproc. Čekaj, on je kupio security. Prvo od Grade Nalića, a onda od Tahira Hasanovića. Ne, on je otvorio Strakon Security sa Gradom Nalićem i sa... Bliskim saradnikom Vojislava Koštunice. Sa Gradom Nalićem i sa Goranom Matićem. Goran Matić je bivši savezni sekretar za informisanje i član Jugoslovenske. Imaju nekoliko zajedničkih firmi. Pa da li to onda, Čedomire, izvinite? I on ništa ne govori o njima. To kaže i Milan Svetoproc. On se sve vreme obračunava sa nama. A
isključiv razlog taj neki antagonizam koji postoji, koji je stvoren, je posljedica toga što on misli da smo mi bušmani. I onda je naišao, naravno, kod Zorana. To nije bila samo njegova sudbina, u tome je veliku podršku Kellera, francuskog ambasadora, i Crawforda, engleskog ambasadora, ali nas to previše nije interesovalo. Mi smo vodili svoju politiku. Njegova uloga u lansiranju afere o švercu duvana je deo toga. Sve, apsolutno. Za diskreditaciju novih vlasti u Srbiji. Ali hajdemo da se okrenemo, pripremamo uoči 5. oktobra. Dakle, vi se sastajete sa Montgomerijem. Ko predlaže Vojislava... Ne, Montgomery dolazi tek posle 5. oktobra. Ne, to znam, ali odlazi se u Budimpeštu, gde on ima centralu za upravljanje krizom. Ali samo me ovo zanima. Ko određuje da Vojislav Koštunica bude idealni kandidat demokratske opozicije Srbije? Zoran Đinđić je to odlučio još kad je bio gradonačelnik Beograda. 1997. godine meni redakcija bila na trgu Nikole Pašića i on mene zove u Skupštinu grada. Kaže, imam predsjednika Srbije. Kaže, hitno da si došao. Ja dođem. Pa kaže, ko? Kaže, Vojislav Koštunica. Ja kaže, pa da si ti normalno. Ma kaže, on jedino njega ne napadaju, kaže, on je Šešelj u fraku, on će da prođe. I na sastanku DOS-a, gde je birano, on je rekao, moramo naći čoveka kome niko u Srbiji ne zavidi. Evo, pogledajte vaša odela. Sva su od 2000 evra cipele, niko ispod 5. Kaže, evo, kaže, on nosi 1. maj odelo. Kaže, nosi Borovo. Dobro. Znači, prvo mi niko... Čekaj, bilo je ovako? Nije. I bio si na tom sastanku? Nije bilo. Bio sam, nije bilo tako. Reći ću da... Je on rekao tako? Ne. On je rekao nešto drugo. Kad se sve završilo, rekao je da nam treba kandidat sa kojim se niko ne bi menjao za cipele. On je to rekao u šali, ali je nešto drugo tu važno. Postoji jedan događaj. Tada su Zoran i Koštunica razvili neki lični malo bolji odnos. I na to je presudno uticao Vuk Drašković, verovali ili ne. U vreme onih nesrećnih okupljanja oko Skupštine grada, kad je pao Studio B, posle tog Požarevca, kad smo mogli se sastavimo, mi sedimo svi u Skupštini grada. I sad tu ispred SPO-a sede Ognjen Pribićević i Rade Simić, mislim da se tako zvao, ili Petar Simić. Ne mogu više da se setim, iz Instituta za međunarodnu politiku. Predrag Simić. Profesor Predrag Simić. Umro je. Njih dvojica sede kao predstavnici Vuka Draškovića. Vuk neće s nama sedi, on sedi u drugoj kancelariji. I sad u toj gužvi posle tih neuspjelih demonstracija pada Studio B, zauzimo Studio B i mi držimo sastanak u Skupštini grada šta sad da radimo. Tu se ispred na onom platovu okupili onako tu neka grupa ljudi, tu su uglavnom oni SPO-ovci, one bakice starije i tako nešto. I viču, oni vuče, ne postoji niko drugi osim Vuka. Oni viču, vuče, mi unutra sedimo, malo to onako izgleda sve groteskno, ali šta ćemo, kako ćemo, gde ćemo i tako neko nešto predloži, onda oni odu pa pitaju Vuka pa se vrate. I to je trajalo do sat vremena. Zoran je onako bio na ivici nerava. Kako krene da ustane, pa je kad se čekaj, sedi, daj, pusti polako. Ajde, izdržimo. I sad to tu ide. Ceo DOS je bio tu i jednom trenutku ulazi Vuk kao raspućen. Otvaraju se ona krilna vrata u Skupštini grada u Starom dvoru i Vuk onako ulazi, sto na sat i na čelo stola stane i kaže, zvala Moskva. I Muk ovako za stolom, prvo pojavio se Vuk, a drugo se kaže, zvala Moskva. Gledaju ovako svi, Zoran prevrće očima, jer u tom trenutku on iza sebe ima i Blaira, i Širaka, i Clintona, i sad nešto zvala Moskva, kakva Moskva, šta se Moskva tu uopšte i pita, sad nema zvala Moskva. I ovako sad se čuti i gledaju i kaže, a Moskva je, pa kaže, student, Moskva je nuklearna sila. I ja gledam. Uglavnom kaže, traži Moskva da ja dođem sa 2 saradnika sutra na razgovore tamo. I kaže, ja evo ovde tražim da sa mnom pođu kao moji saradnici Voja i Đinđić. Zoran kaže, Vuče, da ne kažem šta mu rekao,
Ja idem kao njegov saradnik, nešto u Moskvu, kod koga, gde, šta, ništa, sve da kaže, ne, kod Moskva, to mora da se ide. Koštunica ga izgleda onako u šoku, kao viču, vuče tamo sa onog platoa ispred. I on kaže, ovo niko ne sme da kaže, ovo je najveća tajna. Ajmo, kaže, sada narodu da se obratimo. I on opet otvori ona vrata, izađe na balkon i prva rečenica koju je rekao, zvala Moskva. Idem sutra sa Đinđićem i Vojom, idemo u Moskvu. Dobro, da li... Sad, izvini, nismo završili taj događaj se nije završio, već je Igor Ivanov demantovao za RTS da je bilo ko iz Moskve zvao srpsku opoziciju i on je bio na sastanku južnog krila NATO-a u Napulju. Znam da je odatle dao izjavu. Međutim, Vuk insistira i sad tu šta se radi i negde svi neko kaže, mole Zorana, kaže, ajde Zorana, nema veze, idi negde bio s njim, dajte Vuka da vratimo, to nešto počne, bar je došlo da priča sa nama. I Zoran, Vuka stvarno na silu, on kreće sa Vukom i sa Vojom, sutra idu za Moskvu. I on kaže, slete na aerodromu, onako svako ima po torbu. I kaže, idemo odmah u Dumu. Kaže, Zoran, da idemo u hotel, ostavimo stvari. Ne, idemo odmah u Dumu, čekaju nas u Dumi. On zove taksi i kaže za Dumu. I sad oni, ali Nukovo, Šeremetjev koji je aerodrom bio, oni telale tamo 2 sata do Dume. Kada ona Duma ko Mont Everest, izađe onako sa tašnicama, torbama, ko je šta nosio, stepenice ogromne i ona vrata. I dođe oni lepo na vrata i Vuk lupa po vratima, otvori neko vrato, izađe neki onako, oni s onom kapom, onom, izađe vojnik, kaže, šta je? Kaže, srpska opozicija došla u posetu Dumi. Ovaj kaže, kakva opozicija? Došla srpska opozicija u posetu Dumi. Kaže, idemo i sad kaže neko ime. Ovaj kaže, samo trenutak, vrati se unutra i dođe posle 20 minuta, kaže, mi sve vreme stojimo na stepenicama tamo. Dođe i kaže, pa on je polomio nogu, igrao je košarku pre 2 nedelje. Pa, kaže Vuk, odvis, kaže, ima neko drugi da nas primi. Ovi kaže, sad ćemo da vidimo. I Zoran hoće da ide već. Zoran, Denis Slom je dobio Voja, onako zbunjen tu stoji. Se pojavljuje neko... Otvaraju se vrata i kaže, primit će vas i sad kaže, primit će vas neki tamo, otko znam, tako će primiti. Neki iz nekog odbora Dume i oni ulaze s tim torbama, onako ulaze posle sat vremena to kapanja na stepeništu. I vode ih u neku prostoriju, salu neku i kaže Zoran, ja ovako gledam, ide, a kaže Čikica, ima kaže samo jednu značku, a Zoran je bio fantastičan, on je u tim detaljima, kroz te detalje i on tumačio okolnost kojom se nalazi. Kaže, ima onu jednu značkicu, kaže, Čemir, ali to je ona, znaš, kad imaš onu tablu pleha, orden za Sofiju, Bukurešt, Beograd, Budimpeštu, Berlin, sve gradove koji su ono stvari dobili svode. Onda kad naređaš sve to, onda dobiješ tu jednu malu. I ko je bio čovjek? Sluši, čovjek kako sedne i prva rečenica Vuk kaže, onda je kod nas u Srbiji, još niko nije čuo da je komunizam propao. Kaže, harašo. Kaže, i danas oni žale što je propao puč 91. u Moskvi. Kaže, oče, harašo. Neki ultra komunista, levičar, koji... I Zoran shvati da je to potpuno ludilo. On se digne tu na tog stresa i kaže, idem ja i zdravo. Ovaj tu sedi, on je pričao Staljinu, Gulagu, kako je to bilo dobro, nešto je tupi deda. I Koštunica sa Zoranom odatle, ne može da ostane, Koštunica digne i sa Zoranom izađe. Odu do hotela i tu im se javi čovjek koji je čuo da su oni u Moskvi. Koštunica ga nije poznavao uopšte, a Zoran ga je samo negde po imenu je čuo za njega. Ko je bio čovjek? Sad ovako kaže, kad dobi Zoran kaže, upravo sam super tipa Gruju. Aha. Gruja, Branislav Grujić, već kako se zove. Poslovni čovjek. Jeste, napravio je vest ovde i tako, ne već. Gruja je čuo da su tu oni i onda je, ajde kao da se vidi, došli onda ljudi iz Srbije, nije to baš tako žesto, i on ih povede na ručak. I odu Zoran i Voja, odu sa njim na ručak i tu su ručali, malo porazgovaraju jedan sa drugim i tu se otkravila ta atmosfera između njih dvojice. Raspisuju se izbori, mi imamo jedan problem. Dragoslav Avramović je bio neko iza koga je stajao Savez za promene. On je bio onako popularan, još uvek jako u Srbiji, onako Čikica. Bio je jako pozitivan, imao je zdrav. I drago, ako je neko imao sastanke sa strancima, onda je to bio Dragoslav Avramović. I ja sam bio na jednom od njih, ne u Budimpešti, nego u Crnoj Gori.
U Crnoj Gori su se povremeno održavali sastanci gde su oni dođu i razgovaraju sa Milom, onda pozovu iz Bosne koga hoće i dođemo mi iz Srbije. Ja sam bio sa Avramovićem u januaru 2000. godine na jednom sastanku. Kolega Mariću, da li vi mislite onda da je moskovska zima, dakle, zbližila Koštunicu i Đinđića? Kad su oni videli kako se prema njima ponašaju, tad je Robert Gelbart bio američki pregovarač. On je bio u Caftatu i ponekad dolazio. I sad on je pre toga se borio sa Escobarom. On je bio glavni stručnjak za narkodilere. I onda su njega poslali da bude pregovarač. I sad on je iz Latinske Amerike naučio kako se tamo radi, kao što je William Walker bio dole i pravio rat. Na Kosovu, da. Da, sad. I Zoran Đinđić nešto priča, on uopšte ne sluša. Međutim, da, ali gledaj, tu su dva generala. General Perišić i general Vuk Obradović. Jer su već prešli na stranu. I sad kaže, Vuk Obradović kaže, ja sam bio šef kabineta Veljka Kadijevića, moj zamjenik je bio Nebojša Pavković. Dovoljno je da ja pred vama okrenem telefon Nebojše Pavkovića, on će uhapsiti Miloševića. Perišić kaže, okrenit ću ja telefon, mene vojska sluša. Zoran Đinđić kaže, ovi su ovdje svi. Bilo je toga. Nije bilo, Marić. Mi smo prvo sa Gelbardom se Avramović viđao. Zoran je otišao u Vašingtonu u januaru 2000. godine, imao jedan susret sa Clintonom, ali to je bilo faza kad se nije znao uopšte povlači se. On se viđa s Clintonom. I sad prevodio je Srđa Popović, pošto Zoran nije znao tad, još nije dobro naučio. Srđa Popović, misliš na vođu otpora? Jeste. I sad ovako. I Zoran Đinđić je poneo neki plakat. Zoran je poneo plakat. Plakat kojim je bio obuhvaćen ceo Beograd. Da Clinton na krkači nosi Zorana Đinđića. Ne, nego obrnuto. Ko je koga nosio na krkači? Zoran je imao plakat iz 96. godine. To je Kole našao tu fotografiju negde kod sebe. Miodrag Kostić Kole. Jeste, našao tu i on je uzeo i napravio fotografiju. Čak i nije pisalo ni koalicija zajedno ili Demokrat, ništa. On je napravio fotografiju Zoran i Luka, koji je bio tada onako klinac, imao je 3 godine. Jeste. Luka mu sede ovako na ramenima i naslonio glavu umoran, nekada je šetnja neka, i Luka mu spustio glavicu na njegovu i Zoran se nešto nasmeo i tako sad ide kroz masu. I onda su 99. posle bombardovanja, to su ti idioti bili po SPS-u i JUL-u, oni uzeli, napravili montažu, umjesto Lukine glave stavili Clintonovu glavu. I Zoran kao šta da ponese i mi mu damo to da ponese to, ovako izrezanje. Pokaže Clinton. Clinton kao oduševljen. Kaže, pa ovo je fantastično, pogledajte, kaže, nas dvojica zgodni, kaže, sve žene gledaju nad Milošević, kaže, sav iskežen, pa cijela Srbija će biti za vama. A on kaže... Dve nasmejane glave i on mu kaže, šta je ovo? Kaže, Ante kampanja kao. Pa kaže, kako se lepo smejemo. To tako... Mislim da ćemo da se rado smijemo i kada napravimo kratku pauzu. Vi ste između redova, sa nama su Čedomir Jovanović i Milomir Marić. Čedomire, kratko, kako Koštunica konačno postaje kandidat? Koga bira? Američke istraživanje javnog mjenja, Đinđić ili oni Đinđić? Nikako istraživanje javnog mjenja. To su potpune gluposti. Prvo, te izbore niko ne očekuje. Mi nemamo resurse da se bavimo istraživanjem javnog mjenja. Povremeno je to radio NDI i onda to tvrdio, a mi se nismo previše na to obazirali. I Srđan Bogosavljević i strateški marketing su nekad radili istraživanja, ali to je samo izgleda da su raspisani predsjednički izbori. I to koincidira sa naglim pogoršanjem zdravstvenog stanja Dragoslava Avramovića. I mi razmišljamo da li on može da iznese kampanju. Ne, on nije u stanju. Znači, on je potpuno ubrzo posle toga i preminuo, ali apsolutno nema šanse da to uradi Avramović i mi smo potpuno zatečeni. Cure rokovi za predaju lista i kandidatura, mi nemamo rešenje. Sastajemo se, bio je petak, sastajemo se u prostorijama Demokratskog centra stranke Dragoljuba Mićunovića
sa idejom da moramo donesemo odluku o tome ko je predsjednički kandidat. Pojavljuje se istraživanje za Dinkića. Tad je Dinkić, G17 plus, nije stranka i tako dalje, mlad, pojavljuje se to kao da pokušamo sa Dinkićem. U tim razgovorima tu Zoran je rekao Mićunu i mi smo tu pričali, kaže daj da idemo sa Vojom. Voja ima i tu nacionalnu komponentu. A dovoljno je demokrata. Pa, znači, niko nije osporavao. Ide, znači, da ne idemo ovo mnogo izoluje, da Dinkić je i klinac i sad nije tu bilo ništa zlonamerno, pa kaže, ako Voja ne bude hteo, ok, onda idemo sa Dinkićem, šta da radimo? Kaže, ja ne mogu, gde će mene, kao, znam da je rekao, mene neka lepe na vrata da niko ne krade gajbe i tako. I pravi se sastanak i Zoran predlaže na sastanku Koštunicu. Tu je Šami ispred DSS-a. Koštunica uopšte nije tu. I Šami kaže, pa ja ne mogu ništa da vam kažem. Ja moram da pitam Voju. Onu Belanović. I kaže Miću, pa dobro, idi pitaj ga. A tu su novinari, to je čudo. Idi pitaj. Pa on kaže, Voja nije ovde, Voja je u Belanovici. Da, njegovoj vikendici čuvaj. Mićun udari rukama onako energično po stolu. Pa dobro, šta je ovo, dobro ljudi, pa da li je ovo moguće? Pa čekaj, stvarno, pa šta sad da kažemo, pošto je Mićun sazvao sastanak, treba se obrati novinara. Šta sad da kažemo, kako sad da kažemo, čekamo da nam se Voja javi. Pa kada nema smisla, A mora da Marić nešto zna o tome. Vidim da me gleda. Uglavnom pomeren je. I kaže da će se javiti. Zakazano je, rekao je, okej, ajde u ponedeljak novi sastanak, a da se preko vikenda konsultuju oni između sebe. Tako je bio neki dogovor i izašli smo samo, nikakve izjave nisu ni bile, nego je samo onako jedno saopštenje da je DOS u procesu izbora kandidata za predsjednika Republike naše koalicije i da će ime biti saopšteno u ponedeljak. I dolazi u ponedeljak Koštunica na DOS, on je došao i onako tu svako rekao šta misli, zaista svi. I onako to je... Zato je meni ova današnja politika toliko nevjerojatna. Tu je bilo, iako su bili strašni nekih ličnih nesporazuma u svemu tome, to je bio vrlo ozbiljan sastanak. Da li možemo da kažemo ovako, kolega Mariću, da su se lideri DOS-a između sebe više mrzeli međusobno nego što su taj nežni osjećaj gajili prema Slobi? Nije tačno. Pa ne. Nije. Pa dobro, to su sve bili pametni ljudi. Bilo je tu i šale i zavitlavanja. Možda je mrzeti prejaka reč, ali... Oni su, vidi, svako je tu. Tu je bilo je, recimo, Veselinov je sa koalicijom Vojvodina ušao zajedno sa Kasom i sa Čankom u Skupštinu Srbije 96. godine. Samo da vas ovo prekinem. Kada ustajete ujutru 5. oktobra i kolega Mariću, da li shvatate da Milošević pada? Pa ne, znalo se da je velika razlika. U prvom krugu je Koštunica imao ogromnu razliku. Da će biti drugi krug. Ali meni redakcija bila u prizemlju na trgu Nikolaja Pašića. Ja sam otvorio vrata, ljudi su ulazili od suzavca da se umivaju. Bila je puna redakcija, bila građana koji se pojavljali. Ali ja sam nešto, Vesna me zvala da dođem kući dole u Strahinjića Bana i ja krenem dole kad negde oko 5-6, kad vidim Koštunica komšija izašao ispred zgrade. I on meni kaže, Zoran je rekao da sedim u kući i da će doći neko da me vodi, da se obratim narodu. Kaže, ja sam vidim na televiziji da je preuzeta vlast, mene niko ne zove. I on je izašao ispred zgrade. Ubrzo je neko došao i odveo ga je u Skupštinu i onda se obratio. Došao je na balkon. Mi smo bili, znači, dan pre 5. oktobra. Dan pre 5. oktobra je do nas stigla informacija, ona je bila ozbiljna, nije bila šala. Znači, zahtev 5. oktobra je, mi smo zakazali miting i imali samo jedan zahtev. Da se liderima DOS-a omogući da u dnevniku RTS-a u 7:30 saopšte zašto se bojkotuje drugi krug izbora. To je bio zahtev 5. oktobra. Kao i mnogo puta pre toga i tada... Čekao 9. marta. Oni prave fatalnu grešku, oni nama odnose binu
sa platoa ispred Skupštine. I sad dolaze ljudi iz cele Srbije već onako besni i tamo je bilo puno problema, barikade na putu. Oni nisu razumeli šta se u Srbiji desilo. Njima nije bilo dovoljno to što su u Beogradu od 110 odbornika, oni nisu 110 imao DOS. U Pokrajinskoj skupštini od 120 poslanika, 119 DOS, samo jedan poslanik iz Lovćinca, kraj Vrbasa SPS. Hajde sada da otkrijemo... Znači, mi smo Koštunicu smo sklonili, rekli smo, on je bio u stanu, ne sada što je nešto bio, ne mogu kaži da je bio kukavica pa se krio nešto, nego je on sedeo, šta će, jer su ovi rekli pobiće nas nekoliko, mi smo se razišli. Ne, već su bili spiskovi koga će ubiti. Da, ali samo da vam kažem, da vas pitam obojicu, Čedomire, vi to znate sigurno... Ja sam prelomio Koštunica to. Znate, to je stvarno bio trenutak. Koštunica nije bio, sad kažeš on legalista, to je sad ovako, ima puno tu različitih konteksta u svemu tome, ali on nije uopšte bio za neko nasilje, za rušenje, za silu. Nije ni bio niko od nas. Samo nekom je bilo jasno da ka tome idemo. A on izlazi na balkon Skupštine grada, onako sutonje, preko puta onako tinja, požar u Skupštini grada, masa je na... Ne, on je odlučio da neće u drugi krug. A vi ste njega ubeđivali da ide u drugi. Ne, obrnuto. Ne, nikoga nije... Kako? Mi smo rekli u ponedjeljak da nema drugog kruga. Ajmo da otkrijemo sada konačno istinu. Da li bez glasova sa Kosova Koštunica ima 50%? Koliko? 50%. To nikad nećeš znati, znaš zbog čega. Da ti kažem, to je nonsens, to što se sada radi. Prvo, tu odluku je Savez izborna komisija donijela, znaš kada? Dan nakon 5. oktobra. Oni su tražili način da formalizuju taj kraj. Zašto su izuzeli glasove sa... Pa to su bili izbori na kojima nisi znao... Inače, da se umešam kratko, Milošević je imao neobično mnogo glasova iz tradicionalnih srpskih mesta kao što su Uroševac i Đaković. Ne, nego prvo, na taj način su pokradeni izbori Vojislava Šešelja, koji je 2 puta pobedio za predsjednika Srbije. Pobedio i Lilića i Milutinovića. I ja sam ga pitao što se ne buni. On je rekao, pa nisam mogu da me ubije Miloš. 2 puta je pobedio i prodao svoju pobedu. Nije bilo nikakve dileme i Koštunica je... Jedino je bilo, Koštunica imao ne dileme oko toga da li ide u drugi krug ili ne. On je strahovao od onog što bi moglo da se desi. Nismo dali... Znači, šta? Prvo, mi ni nekakav način nismo uticali na sve to što se dešavalo po Srbiji. To su počele blokade na sve strane, protesti po Beogradu. Mi smo već tu, ako pokušamo, to ne može da se sprovede. Nema mi ni način da utičemo na ljude, nema komunikacije, nema ničega. Policija je prešla. Policija je pomogla... Kolega Mariću, policija je prešla na stranu Velju Ilića je dovela u Beograd. Dovela je bageristu. Policija je već preuzela... Pa Čedomire, vi ste se vidjeli... Pa dobro, ali jesmo se videli. Pa dobro, jesmo, ali nije... Evo samo da... Ne, Rođa Đorđević je uperio pištolj u Vlajka Stojiković. Je li bilo to? A čekaj, stanite. Ali oni su imali međusobne... Nije Rođa Đorđević uperio pištolj u njega zato što smo ga mi poslali pa sada bude naša sloboda. Daleko toga. To prosto nije tačno. Mi jesmo imali, ja sam se video sa komandantom Saja. Videli smo se i sa Legijom. Ali to su bili susreti. Gde oni nama kažu hoćete sutra pozvati NATO da iz Bosne uđe u Srbiju. Ako pozovete NATO, mi ćemo se borimo. Kaže, ko će zove NATO, šta je mi ljudi? I sada, čekajte, posle 20... Znači, Koštunica nije bio za drugi krug. Strahovo je od situacije koja je bila potpuno nepredvidiva. Bilo je jasno da nema nazad, znači ne možemo sad praviti, mi smo pobedili na izborima. Svaki dan sve više činjenica koje ti dokazuju da to nikako ne može da se reši nekim sad kao prebrojimo glasove. Ne znaš koliko ima biračkih mesta. Ne znaš. Sve je jasno. I kolega Mariću, izvinite, pošto imamo minut do kraja. Čedomire, odužila se priča, imamo minut do kraja. Posle 25 godina, da li je onaj astrolog koji je savjetovao Miru Marković bio u pravu? Koji su tekovine 5. oktobra? Pa ne znam, mi smo hteli sve najbolje. To se često pretvaralo u suprotnost. Mi nismo ni shvatili svet. Šta se desilo posle 5. oktobra? Jug Srbije sa Albancima, koji je bio miran kod Miloševića, ustao je i digao ustanak protiv nove vlasti. Dobro. Čedomire, bukvalno pola minuta. Koje su osnovne tekovine 5. oktobra? To je jedan od najznačajnijih dana u našoj istoriji.
A ako me pitaš šta je ono što je nasleđe 5. oktobra, to su temelji ove zemlje. To je Vučić na večeri kod Belzikog kralja. Pre toga su lideri Srbije Da li je? Samo ćeš u jednoj rečenici. Samo ćete obojica u jednoj reči da ili ne da mi kažete da li su pobednici 5. oktobra ovim redom Vučić pa Dačić? Ne, apsolutno ne. Kolega Mariću? Pa na kraju tekovine 5. oktobra ostvari Vučić. A ovo je kraj... Jedini pobednik je narod, zaista. Može i tako. Vidimo se sljedeće nedelje, a istina se kao i uvek krije između redova. Prijatno!